jer to nije normalno. Ovdje se baš osjeća mnogo. Znači imate prema ovom pravcu dole jednostavno. Evo idu još ljudi od tamo. Ej, treba. Ej, baba Jelena. Siko god je to postavio, stvarno svakom učinu. A ovi ljudi tamo. Ej, Ljuverka za vas. Ej, ti pa ne znaju ljudi da će da dođe. Na Verka, Luka ne zna. Na reku je ja da će da bude, ajde ćemo da budemo. Pa neka se oni, neka javljaju. A šta će onaj dečko, nema, on je... Pa ne, on, dečko... Sigurno. Dečko nema veze sa tim. Sinoć, ovaj koji je bio, sinoć koji je bio od policije. Ja sam ga vodio u placu. Dečko, ja ne znam kako preživio noćas. Dečko rekao. Ne znam kako preživio. Da se sakriva. Ono je strašno bio. Nema drugo. A koja je ova žena tamo? Isto stanuje tu blizu. Pa ona je tu dole ispod kuće. Ajde, kada što ide? Ajde sad da... Ma neće mu kogada... Pa dobra, šta? Den... Blokada ulica. Pa ja sam lepo rekao, ko je to odlučio da postavi tu, neka dođe, ja ću... Ja ću mu... Ne, ne, nije odlučio se. Pa koga? Od koga ćete tražite? Od koga ćete tražite pomoć? Pa mi idemo prvim pravcem, nema šta. Prva distanca je predsednik opštine. Jeste prepao da ime ide saj. Trebalo bi da gospodin Vladan Vasić da dođe ovdje pa da vidi da li može da se živi ovako.